Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ću vam pokazati kako da napravite preukusan obrok, naravno bez čekanja. Za početak uzmite 100 ml toplog mlijeka u koje ćete dodati jednu kašiku suvog kvasca i jednu kašiku šećera. U pitanju su male kašike, sve dobro promešajte, ostavite sa strane i spremite 300 g brašna. Koristim meko brašno tip 400. Dodajem jednu kesicu praška za pecivo i jednu malu kašiku soli. Sve zajedno promešajte suve sastojke, a zatim ih dodajte u smesu sa mlekom i kvascem. Nakratko uzmite i zamesite ovo testo, odnosno ove sastojke polako sjedinite, a zatim dodajte 100 ml jogurta i 50 ml ulja. Ukoliko nemate jogurt, možete dodati 150 ml mleka i jednu kašiku kisele pavlake. Također možete napraviti ovaj recept i bez jogurta. Nastavite da mesite ovo testo, dobit ćete zaista jako lepo i mekano testo koje se uopšte ne lepi i koje je jako lako zamesiti, čak i ovako sa špatulom. Vidite da je moja posuda ostala potpuno čista. Uzmite jednu suvu i čistu krpu, poklopite testo i ostavite na kratko sa strane dok spremimo nadev. Ja ću koristiti ovako 4 viršle, možete naravno i nešto drugo iz vašeg frižidera. Seckam na što sitnije kockice i imam ovdje malo suve pečenice. Ukoliko imate slanine, bilo bi još bolje. Iseckajte na što sitnije komadiće, naravno može bilo koji suhomesnati proizvod koji vam stoji u frižideru, iskoristite ga. Uzimam malo sir trapist i izrendat ću vrlo malo, možda nekih ni 20-30 g. Dodajem jednu kašiku kisele pavlake i sve dobro ovako sjedinite. Biće jako ukusan ovaj nadev. I to je to, testo se polako već i podiglo, ništa se znači ne čeka, sve je ekstremno brzo. Uzmite sada ovo testo i lagano i blago ga izradite sa rukama. Ako vam se malo lepi za ruke, nemojte više dodavati brašno kako bi vam ova pogača, odnosno ovaj obrok, ostao tako savršeno mekan. Blago izradite sa rukama, premesite, a sada uzimam okruglu tepsiju koja je prečnika 28 cm. Ja sam je obložila papirom za pečenje i sada ću da premažem sa vrlo malo ulja, ovako dno. Malo pouljite ruke sa tim uljem sa dna i onda ovako dobro razvijte u krug ovo testo. Sve toliko jednostavno. Ja ću blago da napravim malo ivice jer ne volim da mi ivice budu previše debele. Ovo vi sada napravite po svom ukusu kako volite. Eto, ja ću ovako nekako da napravim manje obode jer, kažem, ne volim da bude debelo testo sa strane. Sada ću ovako da presječem sa nožićem i da premažem sa ovim nadevom koji smo spremili. Sve ekspresno, brzo gotovo i već jako lepo miriše. Rernu sada već možete da uključite na 180 stepeni da se lepo zagreje, a mi prelazimo na posljednji korak u ovom receptu, a to je da prvo umutite ovako jedno cijelo jaje u koje ćete dodati jednu veliku kašiku običnog kravljeg mleka. I zatim ćete dodati i jednu kašiku kisele pavlake, pa sve to zajedno sjediniti i ovo je fantastičan premaz da vam bude jako, jako ukusna ova pogača. Prelite sa premazom, dobro premažite. Možete odgore da pospete malo susama, lana, nečeg po vašem ukusu. Ja sam posula sa malo susama na krajevima i sada nosimo da se peče. U rernu koja je dobro zagrejana na 180 stepeni, ja sam pekla ovo savršeno mekano testo tačno 18 minuta. Vi naravno pratite, nije svaka rerna ista, ali vrlo brzo se ispeče. Potom sam isključila rernu i ostavila tako da se prohladi još nekih 5-10 minuta. I ova pogača je bila spremna da je serviram. Ja sam je pokušala usnimiti sa svih strana da vi vidite koliko je to mekano i ukusno.
zaista možete nadevati sa bilo čime što imate u vašem frižideru i nećete se pokajati ako pripremite ovaj recept. Bićete iznenađeni i vi, a i vaši gosti, odnosno vaša porodica koji budu isprobali, jer zaista je sve tako mekano i neće znati da niste potrošili tako mnogo vremena, posebno ne na čekanje testa. Ja se nadam da ćete ovaj recept isprobati jer vam ga zaista preporučujem od srca i sigurno će svima uspjeti. Jako je ukusno. Voljela bih da mi napišete vaše utiske u komentarima kako vam se ovaj recept dopao, da li ste ga isprobali, da li biste voljeli još više ovakvih recepata. Puno vam hvala na gledanju, na svim divnim komentarima koje mi pišete iz dana u dan. Hvala vam na svemu i ljubim vas sve puno.